zapisujem da ću te zagrliti svako jutro, iako kasnim na posao. Možda će malo boleti, ali brzo će proći. Borit ću se za tebe i naučiti da se ti boriš za sebe. Naći ću razlog da se smeješ svakog dana i uvek ću biti tvoj glas. Biću i tata i mama u isto vrijeme. Potpisujem da će mi moj život i život moje porodice uvek biti na prvom mestu. DDOR osiguranje života, sa reči na dela.